Svetlana Vojković, jedna jedina. Dragi ljudi, dragi ljudi, u toj pesmi o boljem životu ima još jedan stih koji se nekako često preskoči. A za mene je on dragocen, jer život traži bolje ljude. Tako je. To je važno. Hoću, kaže, da ga zgrabim, pa kako bude, ali ja nisam taj soj, jer život traži bolje ljude. Pozdravljam vas sve. I ovo se mora nastaviti. Naši protesti moraju da se nastave. Nema stajanja. Nema. Tako je. U pitanju je naš opstanak, naš život, naše zdravlje, voda, vazduh i zemlja. I to se ne sme dirati. Prema tome, marš Rio Tinto, marš svi rudnici koji devastiraju našu prirodnu sredinu i naravno ljude. Idemo dalje! Ste oživo slobodani, strani plaćenici iz Hradišćani društvenog razvoja! Malo pre Ratko Ristić pročita imena i prezimena radne grupe koje je formirala vlada Republike Srbije, a koja ima zadatak da sprovede zločinački poduhvat koji se zove Rudnik Jadar Rio Tinto. Aleksandre Vučiću, poslušaj dobro šta narod misli o tvom strateškom partneru Rio Tintu. Na čelu radne grupe stoji osoba, trostruka ministarka, njeno ime Zorana Mihajlović. Podsjetit ću sve prisutne, za one koji ne znaju. Gospođa trostruka ministarka, ali ne iz Nušićeve komedije, nego iz naše stvarnosti koja je apsolutna tragedija. Prvi put bila je ministarka ekologije i energetike. Zamislite, dva u jedan. Kad su jedna za drugom počele da nestaju naše reke od Masine, Samokovke i Jošanice. Tako je ona rešavala naše energetske probleme. A danas kad je pola Srbije ostalo bez struje, snebiva se. I glavno je pitanje da li će Roštiljđija ostati na mestu generalnog direktora EPS-a. Sramo ga bilo! Malo pre sam se čuo sa čovekom čiji su filmovi obeležili naše detinjstvo, sa Goranom Markovićem. Veliki aplauz za Gorana! Čovek je sprečen, nastavi problema da bude ovde sa nama. I rekao sam mu da sam apsolutno siguran da će jedan od njegovih narednih filmova biti da će se zvati ne Tito i ja, nego Vučić i ja! Po imenu čoveka čija je vladavina obeležila devastaciju naše prirode, čoveka koji se tajno dogovarao sa direktorima Rio Tinta iza naših leđa. A o čemu si se to dogovarao, Vučiću? Da raseljavaš naše seljake? E pa neće moći. Da vam kažem nešto pred svima, da mu obećam, ima rok do Božića da uradi jedino što je moguće, da kaže Rio Tinto mrši Srbije, inače će imati opštu mobilizaciju po celoj zemlji. Ustanak, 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 i njemu, i njemu, i onim njegovim robovima u Skupštini Srbije, koji menjaju odluke na svakih 5 minuta. Vi niste slobodni ljudi, vi ste robovi jednog čoveka koji je ovu zemlju doveo do ivice propasti. Niko u istoriji nije rešio da raseljava ljude koji nas grane.
Veliki pozdrav za Marijanu, za Zlatka Kokanovića, za Pravljene Koštuniće. Mi smo našu zemlju već odbranili. Rio Tinto, poruka za vas. Propao je svaki jebeni evro koji ste uložili u projekat Jadar. Šta radimo dalje, ljudi? Pod jedan, dakle, imaju ultimatum do Božića. Da urade ono što jedino mogu. Da kažu Rio Tintu i svi zajedno, mrš bre u ti lepe pičke materine Srbije. To pod jedan, za policiju, da momentalno prestane da maltretira građane Srbije, da im dolazi na vrata, da se obustave svi sudski postupci protiv građana koji su bili na blokadi. Takođe, onima koji su motkama levali ljude na Šabačkom mostu i svuda po Srbiji, da im se sudi bre po zakonu. I ovo što je Nikitić rekao na kraju, okupili smo ljude, pre svega pravnu struku, bit će tu i ekologa, da se napiše jedan zakon, da više nema iskopavanja litijuma, nema trovanja i trupanja Srbije, da naša deca ne bi morala da blokiraju puteve, da ostanu u ovoj zemlji Aleksandre Vučiću, a ne da beže iz nje. Danas se nećemo šetati, nećemo blokirati ništa. Ali budite sigurni, ne budu li ispunili naš zahtev osnovni, da proteramo Rio Tinto odavde, posle Božića staće se Srbija! Još jedna poruka za kraj. Aleksandre Vučiću, umorni smo previše od tebe. Vreme je da se razilazimo. Živeli ljudi! Živela Srbija! Umorni smo od ovo smrtanje. Sad ćemo da zalepimo. Zagaj još jedna stvar, samo još jedna stvar. Molim vas. Ovo je uredba vlade o prostornom planu Jadar, koji je unet u prostorni plan Republike Srbije. Pridružaj Miketiću, molim te ovo. Ovako će proći svaki zlotvor koji je došao ovde da nas čerupa. Pred skupštini sam. Ljudi, skupi da li, vidimo se posle Božića na blokadama. Živjeli! Thank you.